Ljubivoje Rešumović, ćopavi komarac, jednoga sam dana sreo čudnog starca. Htio da mi proda ćopavog komarca. Videh u životu komarčine mnoge, ne obraćah pažnje, imaju li noge. Obično komarci dolete i odu, a umeđu vremenu nekog je u bodu. Pa upitah starca, baš iz onih stopa, kakve veze ima da komarac ćopa. A starac mi reče: "Polako, ne žuri, ne diži galamu, neka vesma curi, kad tema poteče, ne zatvori česmu, o čemu bi inače napisao pesmu." Živeli!